Dobro veče, nova tura, nova avantura. Sad, pošto smo uz kiselo mlekce jeli džepiće i obećala sam da ćemo da ih pravimo, večeras učimo džepiće. Da biste vidjeli kako su oni krckavi i lepi i kako idu i uz pivce i uz kiselo mlekce, mora da čujete i kako krckaju. A sad, ajdemo u kuhinju. Sipamo vodu proizvoljno, onoliko koliko želimo da nam ispadnu džepići. Dodamo malo kvasca, to je jedna ravna mala kašičica. Odmah dodamo i 2 kašičice soli i brašno. Brašno prosejano naravno dodajemo postepeno da bismo ugodili pravu gustinu, da ne bude ni pretvrdo, a ni previše meko. Kad smo izručili testo na dasku, sad je potrebno da ga premesimo da bismo dobili kompaktnu smesu. Naravno, uvek dodajemo brašno po potrebi. Džepići mogu da budu i posni i masni. Ako su posni, premazuju se uljem, a ako su masni, premazuju se svinjskom mašću. I najbolji su sa svinjskom mašću. I naravno, prže se ili na ulju ili na masti. Kad smo umesili testo, nemamo potrebe da čekamo iako ima kvasca. Kvasac ima drugu funkciju. On ima funkciju da pomogne da se razlistaju džepići. Razvaljamo testo. Prvi put, koliko god možemo, baš mi se nisam dobro pobrašnila, znači uvek pobrašnite testo da se ne bi lepilo za oklagiju. I stanjite koliko god možete, jer što je tanje testo i preklapanje je bolje, onda će lisnatije da nam bude. Kao za sukanu pitu, baš je potrebno puno brašna. A znate li da pravite sukane pite? Pa ko ne zna, nek napiše pa će pravimo. Sad testo premazujemo s mas, da bi mu dali mogućnost da bude lisnato. Preko mas posipemo brašno i onda preklopimo koru na pola, pa onda i tu namažemo mast, pa opet brašno, pa onda ovu stranu kore. Opet premažemo.
Znači sve ovo premazivanje može da bude i uljem da bi džepići bili posni. Opet brašno i sada preklopimo testo. Preklopljeno testo opet razvlačimo i opet razvlačimo koru. Kad smo razvukli i zadnji put koru, onda više ne premazujemo, nego je sečemo. Može da se seče na romboide, na trouglove, na kockice, kako god vam odgovara, uopšte nije bitno. Oblik im nije bitan. Testo se razvuče da zadnji put da bude debljine jednog prsta, malo manje od jednog prsta. I onda se zaseče, može bilo koji oblik, odredić, kockice, kako god. To mi je najlakše. Nema da se odvajaju krajevi, da bude ravno, jer to nema nikakve razlike. Najbolje bi bilo da se seče namašćenim nožem, nego nisam sad to. Kad ceo zasečete sve, vidite kako je i sada lisnato. Pa ćemo onda da ostavimo, dok nam se zagreje masnoća na kojoj ćemo da pržimo, da ostavimo testo na miru. Samo da isečemo i ove. Deca čekaju doručak. Tako. Ulje smo zagrejali na najjačoj vatri, a onda smanjimo na neku umerenu. Na starim šporetima to bi bila 2, a ovdje ću da stavim na 6. Uzmem jedan delić testa, ne znam kako bi ga nazvala, malo se u ruke razvuče i gornja strana se provuče kroz masnoću, a donja stavi da se prži. Malo ovako razvučemo, gornju provučemo, na donju stavimo da se prži. Pa, pošto smo završili obrok sa džepićima, mi obično popijemo po jedan kapućino koji nam pravi naš specijalista za takve stvari, Nidža. Ako ste zainteresovani da naučite kako se pravi u domaćim uslovima, a ne samo u kafićima, Nidža će nam pokaže.